da vidimo šta se radi. Evo rekao, ova moja aplikacija mi kaže da nisam dovoljno pešačio tako dana, da treba još malo, to jest još dosta. Ajde da mu dam šansu. Šta da radiš? Kaže kompjuter, ne mrdaš se dosta, moram da ti merim korake. Rekao, aj meri, meri. Šta ima nam kod vas? Kome stas, kome glas? Odgledao sam sinoć do kraja, trebalo mi je malo vremena, par dana, tu seriju Anarhista koju sam preporučio na mom kanalu i imam tako, kažemo, podeljeno mišljenje. Malo tamo, malo vamo. Moram da uzmem u obzir da je to HBO, stari prevaranti, da će oni uvijek da vuču vodu na svoju vodenicu. Što je normalno, jebi ga. Ako ste velika produkcijska video, TV, kuća, šta god već, cilj vam je da zaradite i da pravite atrakciju, te fore, ali ja sam Jeffa Berwicka, takozvanog Dollar Vigilante, ili sad trenutno Vigilante TV, upoznao preko YouTube-a i šta znam, stvari zbog koje mi se svideo su u principu malo se kose s tim što je bilo na toj seriji, ali sam uspio da nađem neke, da kažemo, paralele. To je stvari koje se ono razlikuju gledajući tog producenta, snimatelja, šta god da je. Imam utisak da je to neki lik koji je svake godine išao na taj Anarkapulko. Znači, radi se o tome da se u Acapulku dešavao svake godine taj, da kažemo, summit, gde se skupe takozvani svi bla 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 anarhisti. Ajde malo vamo ćemo. I onda oni tako proslavljaju bla bla bla, slušaju te ljude koji im predaju, govore, znaš kako to već ide. Razumijem ja, na svakom od tih samita skupite ljude koji su kao neki predavači, koji znaju šta pričaju i pokušavate da razumete celu tu njihovu priču. Ja bih sebe mogao da nazovem, želeo da nazovem anarhista, ali trip je da baš i nisam, ono kao, plaćam porez državi Srbiji. Tako da ne mogu da budem anarhista, ali mogu da budem protiv svih tih institucija i govana jebiga koje su nam nametnute. Već sam u videu jednom priča kao, ne sviđa mi se baš da, kako bi rekao, plaćam osiguranje. Ali, s druge strane, ček da imamo što ovi klinci, ja će, ljube ovoga, spomenik, piju vodu. Više sam bio u fazonu kao, ako može da se zaobiđe porez, jevi. Mada ne može. Svi traže da platiš porez. Calenzi bite. Evo i Selena Williams. Selena Williams. Serena Williams. Ovo je Selena. Ali kapiraš o čemu treba. Ja sam anarhista u tom fazonu kao, ajde ne platimo porez ako može, ako može što manje tim hoštaplerima, jer ga što ništa ne rade, da im se manje da. Mada teško, osim ako nemaš dobro knjigovođu. I to ima veze, naravno. Pozdrav svim dobrim knjigovođama ovog sveta. Znate vi na kog mislim. Ej, vidi, klinci igraju basket. Treniraju. Veoma lepo. Uha, ali se džilitaju. Je li to pravi izraz? Džilitanje. Da, brate. Nikine sve. Elem, oni su tamo malo predstavili tog Jeffa Dollar Vigilante u negativnom kontekstu. Ej, vidi ovo, stvari sad, šta je ovo? Petak, subota? Petak uveče, da. Zato malo ima više ljudi.
ne bi ja vidio ove sve ljude ovako. Nego je petak veče, 7 u meče. Ovi ljudi sede na bicikli, ovi. Nema meče još uvek. Znači, probali su da ga predstave malo u negativnom kontekstu. Što je razumljivo, je HBO, čoveče, sad ćeš ti, sad će HBO da prolongira anarhiste. A šta imamo ovde? Mali futbal. Ali gledao sam je to, znaš, odgledao sam sve i dve bitne stvari koje sam naučio gledajući ti, koliko je bilo, 6 epizode, ja mislim. Prva stvar, alkohol ubija, znači prekomerna upotreba alkohola dovodi do smrti, požutite, jetro i bubrezi otkažu i na kraju ste mašin kaput. Postoji taj neki threshold kad koji pređete, onda nema više povratka. Sad, ono kao, ja se kockam i svi vi. Najbolje je ne koristiti. Tako. Ali znate kakvi smo svi mi ljudi. Svi mi volimo se dopingujemo na neki način. Nemo što ima ovde. Lišće, šušti. I nemam pojma, taj neki lik koji je bio pored tog Dollar Vigilante, jedan od, da kažemo, organizatora, je napravio žešći kiks par puta i onda ga je valjda Jeff nešto odjebao. Imajte na umu, ipak je taj anarkapulko, ceo taj sistem svega živoga je taj Jeff Bruick napravio. On je prvi došao i organizovao sve to. Svi drugi su se priključili. Ipak da kažem, moramo reći da je on osnivač. S druge strane, malo je hladnokrven u tom smislu zarade i svega živoga i, znaš, ono, veća riba jede manju. Kad je neki coin ne izdisaju, on ga kupi. Opa, ali ga razlači maco, vidi ga. Šteta. A tu je dozvoljeno 40. baš me interesuje da li će ga kamera uhvatiti sa njegovih 80 km na sat. To što ja kažem, znači, Jeff je tu zbog para, zbog keša i on je lik koji je ono kao shvatio da što manje plaćate svim tim hoštaplerima, državi, vladi, ovome, onome, više ostaje vama. Mnogo ljudi je to došlo i pokrenulo ono i u toj seriji jebiga sve to je išlo, koliko sam shvatio, nekim određenim tokom. Međutim, kad se desilo neko ubistvo nekog lika, vidjet ćete ako gledate seriju, ne bi da vam budem sad baš ja spoiler, alert i te fore. Mislim da su dilovali kokain i sobe i u Acapulcu gde je ono vlada, gde je mafija ipak, da kažemo karteli, gde su glavni, vi kad dilujete nešto protiv njihove volje. A to sam jedno učio kao klinac, rećemo, kao protiv mafije, ako ideš i misliš da ćeš ih zajebati, mislim da si mnogo naivan. Ali okej. Okay. Ove ljudi izgleda su mislili da su veći od Boga, veći od kartela, veći od ovog kamena ovde. Malo kamena. I najebali su, naravno. E sad. Koliko vidim, Jeff je u tom fazonu kao više da sarađuje sa kartelama nego da im se kurči. Kao što mi svi građani više volimo da sarađujemo sa državom nego da se kurčujemo protiv države, znači plaćamo porez, sve živo. Nema mnogo razlike između kartela i države. Jedni su kao wink wink legalni, drugi su kao ilegalni. Ali sve jedno, kažem, iz mog, što sam ja propratio iz te cele priče, bilo to prvo, nemojte pijete alkohol. A drugi razlog zašto je taj lik, znači ne taj što je Jeff, nego taj njegov organizator koga je naljebao, propao je bio jedan od prevara na internetu. Znači legao je na tu foru da se neko predstavio drugačije na internetu i da je on njemu uložio novac i naravno da ga je taj zajebao. Mnogo ima tih slučajeva na internetu kada ljudi pomisle kao, ej sad ću ja brzo da zaradim novac i puknu.
Zato uvek kažem svim ljudima, pre nego što bilo što uradiš na bilo kom sajtu, prva stvar, nemoj preko mobilnog, druga stvar, otiđi na kompjuter, treća stvar, pogledaj web adresu i vidi da li je to adresa oficijalna nečega ili je to adresa koju je neko napravio da liči da je oficijalna. Ja sam, ono, više puta mogu da ne jebem. Evo, skoro sam kod ortaka hteo da instaliram taj Brave browser i nisam ni razmišljao o tome da može neko da proba Brave browser da napravi kao lažni. Međutim, napraviš ga. Brave.com i vi kad probate da skinete to, i onda mi on rekao, ej, kao, unzipuj ga. Rekao, čekaj, stani malo, rekao, ovo mi je malo sumljivo. Brave browser ti stigne ono kad ga downloaduješ .exe, ono odmah možeš da pokreneš file i da ga instaliraš, a ovo je sam unzip i njegov taj neki od virus protectiona se pobuni i kaže ovo vam je virus, ovo vam je virus. Ja rekom, kakav virus bre, Brave browser je super stvar. Nije virus, međutim bio je virus. Zato što jebeni Google boli kurac da li je nešto lažno ili nije, dokle god im plaćate pare. Kad god vi platite Google reklamu, njih boli kurac, oni uzimaju pare od vas, vrate, plaćaš reklamu, bez obzira što valjaš lažne stvari. Ako se dovoljan broj ljudi pobuni, onda i oni kažu, ej, kao, skidaj to s naše mreže. Međutim, ovog puta vidim da i dalje Brave browser, brave.com i dalje aktualno. Veoma zanimljivo. Ali, jebi ga, šta ti kažem? It is what it is. Elem. Znači, taj lik u seriji po meni nije najebao zato što ga je Jeff odjebao. Lepo to zvuči. Nego zato što je bio veverica. Veverica vam je u principu u mom dobu bila ono neko ko je povodljiv, lak da zajebati, površan, ne želi da istražuje, ne želi da gleda, da vidi ko će da ga zajebe i kako da ga zajebe, na koji način i te fore. Tako da nemam pojma. Realno, lik je izjavan zato što je bio veverica. Stavimo ovde da vidimo kako će da se ponaša ovaj tele, ova kamerica ako ga stavimo na drvo. Znači, bio je veverica i zato je najebo. Da nije bio veverica, ne bi baš najebao. To je moj stav. I zato je pukao. Ali, opet, da nije bio alkoholičar, da nije cugao na svakom momentu, da je cugao, kupao cugu, pio cugu, ovo ono, možda ne bi ni bio veverica. Jer vidite, mnoge stvari uradite kad ste pijani, jebi ga. Ili izdrogirani. Koje ne biste ono uradili nikad u životu. Jedna od primjera je naravno i tetovaža. Mnogi ljudi su se istetovirali iz prostog razloga. Aha, kao neko će pitati, jesi ti, brate, uradio lik? Rekao, jesam, live lik. Sećate se tog sajta? Live lik. Gde ste mogli gledati gnusne stvari, a da vas niko ne upozorava. A do duše, jesu, i oni su upozoravali, rekli kao, e, kao, live lik i kao, možda sadrži neke gnusne stvari koje možete gledati, ali taj live lik je propao, prodali su se nekom, sad je tamo limunada. Tako da ako želite da gledate gnusne stvari, morate ići na druge sajtove. Za početak predlažem, ako hoćete da slušate, gledate i overavate sve te stvari, postoji sajt koji se, ja mislim, i dalje funkcioniše, zove se 4chan. 4chan, 4chan. To bi bio neki taj, kako bi rekao, malo zajeban website. A sve jedno, vraćamo se na priču anarhista. Ova moja recenzija, moje, kažem, mog gledanja. Šta znam, cool je serija, ali su propratili neku ribu koja je totalno nebitna bila tu. Totalno je bila fake. I šta rade ovaj klic? Vidi šta je papira jeba. A klici rade šta rade, svoje dobro. Svega to ima. Uglavnom, znaš, postoje jedan par koji je pobegao iz Amerike, koji su nešto napravili u Americi da bi dobili neke godine zatvora, oni su pobegli u Meksiko,
I taj lik koga je ta riba kao s kim je otišla, je ono bio isto neki fake. Znaš, one te fore. Volila sam ga, ali ga nisam volila. Svađali smo se više nego što smo se družili i ljubili. Bla, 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 truć, truć. Svega tu ima. Serija je onako malo, šta znam, idi mi, dođi mi. Ništa sa spektakularno. Neki od vas koji nisu pratili Jeffa Burka bi mogli kažu kao, evo, ovo nije zanimljivo, ali meni je bilo zanimljivo pošto pratim čovjeka i... Ja nikad ne idealizujem stvari, hoću reći. Naći ću nešto i kod Bill Gatesa i kod Hitlera da je okej. Okay. Znaš, iako su bad guys, ali naći ću nešto da mi se sviđa. Tako da ne bi nikada idealizujem nikoga, ali ću naći od mafijaša nešto dobro da mi kaže i od Vučića, ja ga od sad zovem Mučić, tako da znate kad spomenem Mučića na kog mislim, muči ljude, Mučić. A neko čovjek i pomaže ljudima, svako od njih ima nešto da kaže pametno. I mnoge stvari će reći koje su bez veze, ne vrede kurcu. Ali, anarhista, znači, anarhizam bi više sveo na neku našu priču, da kažem. Ne sad neko koji ide bori se protiv sistema po svaku cenu, ali pokušava da zajebe sistem kad može, pošto sistem pokušava da zajebe vas kad god može. Milion puta ste se bunili, što mi je račun veći, što mi je povišeno ovo, što mi... Uglavnom se radi u parama, naravno, pokušavaju da mu uzmu pare na svakom ćošku, gledaju kako god mogu da vas, ono, kao, osakate, da mu uzmu više para. I zato sam ja, ono, kao, poluanarhista, mali anarhista, kako god hoćete. Ali sve jedno, gledajući tu seriju, ono, kao, ponešto sam i naučio. Neke stvari sam znao, te stvari kao što su, ne pokušavaj ono kao da prođeš jeftinije kad ne može. Znači, ako je nešto na internetu jeftino, besplatno, verujte, to je nemoguće. Neko će probati da vas zajebe, neko će probati da vam uzme keš. Znači, ako je televizor neki Samsung, nemam pojma šta, 100.000 dinara i neko vam ponudi televizor za 50.000 dinara, to je prevara. Ako je nešto 100.000 dinara i neko vam ponudi 95.000 dinara, tu već možemo da pričamo, pogledajte, vidite, iščačkajte. I prva stvar koju treba da radite na internetu je uvijek bila ono kao da kucate to. Ja sam u Americi kucao fraud, kako hoćete, scam. I onda napišem uređaj, proizvod ili šta već mislim da je prevara. Jer onda u Srbiji naravno bi bila prevara, zajeb, ovo, ono, već postoje reči koje verovatno vi koristite. Ali u pitanju jeste nešto, znači kad neko pokuša nešto da vam uvali, da vas zajebe, da vas prevari na neki način, onda kucate to. Palim cigaretu, nemojte misliti, sad video sam cicu, ono kao... Pa sam stao, zabezeknut. Znači, uvijek treba provjeriti to. A za provjeru je potrebno vreme. Zato što ljudi nemaju vremena. I misle kao, sad sam ja pametniji od svih drugih. Nisi, brate, uglavnom si naivniji od svih drugih. Zato što ne želiš da utrošiš vreme, da pogledaš da li to što... Neko drugi nudi povoljnije, jeftinije, ovo ono, s nekim razlogom. Ili stvarno si naletao, okej, okay, ako vi odete u Lidl, Ideju ili ne znam gde i vidite nešto jeftino, imate pare u džepu, okej, okay, kupi ga. Pa šta bude, bude. Ali ako si na internetu i postoji šansa da, da malo ono pročačkaš, ima vremena, to što je jeftino, bit će jeftino i za 10 minuta, Uzmi 10 minuta, prekontroliši, pregledaj, pogledaj, vidi. Možda je prevara, uglavnom je prevara. E, vidi ga cuko, kako je lepo napirtlan, fin jedan psić.
I mislim da je zato taj u toj seriji anarhista ili da se zove Nathan ili šta već pukao. I ta njegova žena je u principu kad je on odlazio već, kad je bio kraj, kad je bio na aparatima, sad spoiler alert, ali boli mi kurac, ja volim da pokvarim stvari, mu je rekla, ajde, idi u kurac. Kad ti je već bila bitnija alkohol i sve živo od porodice, od mene, od svega, idi, ko te jebe, odjebi. Naravno da je plakala i da je to sve, ipak je on bio, kažemo, njen muškarac, ali pojnta jeste da treba ljude da pustite. Kad neko već kaže, jebe, ja sam odustao od života, neću više se bavim, zajebali su me, iskockao sam sve pare, propao sam ovo, ono. Ako taj neko ne vidi u toj deci nešto što je bitnije od njegove propasti, goni ga u kurac, bre. Goni ga u kurac. Ja sam takav lik, ono, rekao bi svakome. E, ako ja ne vidim u vama, svima oko mene, nešto bitnije nego moje propasti, onda stvarno treba propadnem. Mada ja nisam takav. Ja sam onaj od onih što koliko god ga i šutirate i padne i prljave i prašnjeve, ja ću uvijek da ustanem, da se obrišem ono od prašnjine i da kažem šta ima se radi. Šta je? Šta ima se? Gde ste? Šta ima? Možda neki od vas zato i vole da slušaju moje videe, ali naravno da će vas biti veoma malo, pošto većina ljudi traži ushićenje, zabavu, ono kao da vas lažu. Većina ljudi voli da ih lažu. Iako bi ja vas vlagao, zajebavao, ono, vi biste imao bi hiljade pretplatnika, obećavao ko zna kakve stvari. Ali ako pričate nešto ono, iz života, realno, ljudi voli to samo da gledaju ako je ekranizovano, ako je dobro upakovano. Vidi ga crni što napada običnog šetača, a nije. Svi ti psi su ono cool. Ovi što su, kako bih rekao, avlijaneri, što nemaju vlasnika, svi su oni cool prema ovim ljudima što imaju svoje pse koji su udomljeni. Znači, da, isplatilo mi se da odgledam to. Sad bi trebalo da odgledam neki još par filma koje nisam gledao, sramota me da priznam, ali na vezi. Dokle god ste živi, možete da uradite šta god hoćete. To je to. Ali, zanimljivo je kako ti ljudi koji prave te, da kažemo, eto, za taj HBO koji je kao neki američki standard, ovo ono. Ja sam to davno napustio, ja sam pratio na HBO ovoga Bill Maera, on vam je bio kao neki komičar koji je uvijek imao žešće kritike na sistem i kad odete kod njega uvijek ste mogli da čujete i goste koji dođu da ih preispituje i sve živo. Ali on je postao, znaš, kad je došao Trump, dobio taj Trump derangement sindrom. Trump derangement sindrom ili takozvani TDS vam je ono stanje kada ste vi, kad vi uđete u neko stanje svesti gde morate da se kao što zajednica okolina oko vas prolongira, morate se uklopiti u to i onda vi puknete kao ličnost. U školi je to uvek bilo, znači ako svi slušaju neku vrstu muzike, a vi ne slušate to, onda ste vi, lupam sad, narkoman ili seljak ako slušate narodnu, narkoman ako slušate tehno, znaš, ako nisi rock'n'roll, ovo ono, i to je bilo uvek podala, znaš, ako si rock'n'roll party breaker si, to može, to može. Ako si ono, Galija, ti si Slobin i te fore. Otkud znam, nisam slušao ni Party Breakers, ni Galiju, do te mere, naravno mi se i sviđaju Party Breakers, ono kao, imaju taj revolt, taj grunge, taj, to sve, ali, znaš, sigurno sam da bi neku Galijinu pesmu mogao da progutam. A pošto nisam slušao ni jedno ili treće, nego sam slušao sasvim nešto četvrto što niko na planeti u Srbiji, barem tad nije ni znao da postoji, onda jebi ga bakanado. Ali sve jedno, opet se vraćam na to. Cijela fora je da morate da budete u trendu, uklopljeni. Primetio sam da jedan od trendova u Srbiji su napućene usne. I to kad sam došao u Srbiju i gledao ovog Vučića, rekao, jebote, šta je s usnama kod ovih... pardon, rekao sam Vučić. Mislio sam na Mučić. Rekao, šta je u fazonu s ovim čovjekom, čovječe, Mučićem?
kakve su ove usne plastične, jemote. Sećam se onih crtana sa Baja Patak ili ne znam šta ono, kad sam bio klinac, rekao, ovo je skroz nenormalno. I onda kad sam vidio te pevaljke, iju, brate, teo sam ih nazvati peglajke, kao, sve imaju usne kao da su ispeglale, kao da su poljubili peglu, pa ono, spržilo, pa nabubrelo, pa... I onda sam shvatio da su to stvari neke tekućine koje im ubrazgaju, sami sebi ubrazgaju, da bi usne bile, ono, kao porno zvezde. Ja razmišljam što mora sad svako da izgleda kao porno zvezda. Porno zvezde su porno zvezde, što bi ti sad morao da budeš kao i oni. Ali jebi ga, to su trendove koje mi stari ljudi ne možemo da propratimo ili ne želimo. Pre bih rekao ne želimo. Znaš, ono, ja nisam u fazonu da sad svako ko mi nešto... vidi ga, golub, ja, ha? Šta kažeš? Vidiš što je raširio krila i umrao. To ti je 4chan. Ko ćete da vidite, to sam ja gledao na live liku pre. Gnusne stvari, šans. U stvari ne, ako ćeš da vidiš kako je život lep, kako u stvari sve do jaja, kako ne treba da odustaješ, kako treba da živiš punim plućima i da uživaš život, onda pogledajte sve te gadosti, da vidite kako se život brzo može završiti, kako vas mogu skenjati, upucati, izjebati, dok se rekao keks. Tako da ono, pa... Čekaj da imamo što kaže ovaj dugi pal malo. Nemoj pušiti, nemoj ono. E, brate. Ja nikom ne solim pamet od vas. Nemoj skupljati sličice, nemoj ono. Radiš što god hoćeš. Bitno mi je da sve skino s jedne i s druge stvari. A sad što sam najahao na možda još goru stvar, radim na tome, mislim o tome. Fora mi je da se skinem i sa pušenja. Treće vremena. Ali razmišljam o tome. Kaže, mislite o tome. Pa mislim. Ajde, arrivederci.